Veo que David. Čekamo da snimimo. Nemoj taj vlog da obrišeš, znači. Morala sam im tri pidžame da obuku da bi izgledali lepo i ugodno. Kako mi ovako, kako sam lepa baš. Misija da biš. Tišina. Omači se iza grofa. Uraš šminka drogiranog pingvina, a ja ovog bolničara. Ja ovo ne bih nazvao šminka, nego nakažavanje. Ja ne smem da se pogledam u ogledalo. Ni ne, nisam ponela opuštena. Znate što meni sam nijesam, zašto ja pristao na ovo? Drži sad ovo uraša, moram da... Pingvin... Nemoj molim te. Nadrogirani pingvin i Nikola. Ana, ti si psihopata. Kako mi je drago što niste meni. Ovo, kako to ti nisi klovan? Da... Divota. I upravo je prošao auto i onda smo se svi pravili da se molimo na grobu. Krećemo sad, oni idu na drugu stranu, Ana i ja na treću. Vrlo su srećni. Pogotovo David. Kill me, please. Ja, ti ličiš na mene nekim delom. Jel da? Ja. Evo, vidite, ličim. Evo. Evo nas na pauze. Meni nije dobro. Sjedi, ne probi da idemo gore, pa ćemo gore da... I sad treba da te uhvate i onda tebe uhvate, ja bežim s ovim telefonom, sakrenem se za žbuna. A što neće, ja snimila Uroša i rekla kao vidite, čovjek nema glavu. Vrla si, da, privlačena onako. Svaka bi te htjela. I njega isto. Hvala kurcu pa moja devojka nije došla. Hvala kurcu pa nije pristala. Kako mi se zove devojka? Marija. Marija, izvinjavamo se, Marija. Kako ovaj je, Lignjoslav? Marija, izvinjavamo se. Smo sve. Trčala sam oko celog groga sudija. Našli su česmu koja radi tako. Da, da operu to sa pati. Mogu da operu. Očekujemo akreditaciju, znači koje glumuje šta, linkove kanala i sve. Strašno. I podijeli na stranicu. Pere svoju facu, ima crno po zubu. Ja sam ustavila. Idi kod tubara, bre. Temperu sam mu po zubima stavila. Evo Uroš ih snima. Da, za vlog. Imate link u mog kanala. Da. O, majko moja. Sada se te ustavljamo. Ne, ne, ne. Pokaži svoju pažu. Pa ovo inače, on je juče obukao moju pidžamu. O bože, mora da ide kod mene David da skine s micelarnom vodom sinku, pošto je vodotvorna jer ja ne idiot! Neće se vidjeti, brate! Ne, samo je crn. Nije, imaš belo na čelu. Nije, brate, skroz si. Ja, idiot. Ima po zubima. Ja sam ustavila po svojima. Šta radiš, Uroš? Ne mi pokidaš ranac. Kraljine. Drogirani pingvin pere svoju facu. Pere svoju facu, ima crno po zubima. Ja sam ustavila... Idi kod tubara, bre. Temperu sam mu po zubima stavila. Evo Uroš ih snima. Da, za Bog. E. Da link muške na Bogu. Da. O maj. O Bože. Ne vidim, ne vidim. Pokaži svoju facu. Pa ovo inače, on je inače obukao moju pidžamu. To je od moje babe. Zašto stojiš tako kao? O Bože.
Stojiš kao klovan. A, kako je to? Farba nema kraja. Znam, ja posljednji put kad sam farbala lice temperama... Ne, nisam ponela. Ne znam na koju foru nisam ogledala, ponela. A jadan čovječe. Izgledam ko sam iz groba ustao. Pa, ne bi nas žudilo. Inače, mi smo u sumrak na groblju, ne bi me čudilo da vidimo i prave klovnove. On ne može da opere svoju senku i temperu sa face. Svi se subscribeujte na njegov kanal, zove se Drogirani Pingvin. Biće link u opisu. Ubite me. A jadan on tek neće uspjeti, stavila sam mu kilo senke. Ajde sad, berite se. Jadan. Kaži mu da si bio ispod plavog mosta. Jadan, vidite ga. Jadan. Jao! U tebe, a vidi jao. Mi, dobro! Nemoj da me biješ. Nemoj energije. Aj, bolj. Puno, cijela faza ti je crna. Evo ga Mitrović. Ćao Mitrović, ubit ćeš u videu, gotovo. On je onaj bezglavi lik koji je bio na klupi. I tvoje ime će biti na kraju videa. O bože, meni nije da. Malo ti. Zašto mene ti imaš? Pozdrav. Link moj kanalu možda. Mora ide kod mene, David, ti mi smo će vrnom vodom snimiti. Pošto je od otvrda. A neće se... Idiote! Neće se vidjeti, brate! Ne! Samo je te. Nije, imaš i dobro. Nije, brate! Skroz si. Pa vidi ovo te. Ima sa zubima. Ja sam ustavila po zubima. Da, inače, Uroše, stani ovdje, sad moramo da odglumimo deo kako smo... I onda nosi sisto šaljem. Šta? I onda nosi sisto šaljem. Kome šalješ? Onaj za ko si utripao, ona te proziva, nije. Kako znaš da sam utripao da me sviđa? Zato što je na stranici objavio tvoj komentar, kako kaže da izdrkam kako, ono, na tebe. Ozbiljno! Evo, čekaj. Daj, nisam vidjela stranje. Ideš... Uspjeli smo da pobegnemo od klovnova i sad idemo u kući, znači više se ne vraćamo na groblje uopšte. Neće biti videa par dana dok se malo ne smirimo. Čekaj, ajde reći, opet smijela sam se. Neće biti videa na jednom kanalu par dana dok se malo ne smiri, ali sam u svećim. Što me udaraš? Evo sad smo stigli do izlaza sa groblja, ali je zaključeno i hvala ti Uroše, ti si kriv, ti si nam tome od ovde. Ej, nema! Mi ulazi to zaključeno. Čuti, osvetli sebi facu. I osvetli sada njima. Da, mi trebali već od mene da se opere poštom. Biće vam linkovi njihovih kanala u opisu. Moramo da sad ćemo odreći. Da. Ajde, potkrivo. I hvala ti Uroše. Ej, ne! Svi ulazi su zaključani! Osvetli sebi. Da, bi trebali ide kod mene da se opere poštom. Da, ja ću. Biće vam blinko. A daj, moramo da preskučimo ogradom. Sad je mrak na groblju, ja sam povećala najviše što sam mogla osvetljenje na telefonu. I sada idemo na drugi ulaz, pošto je ovaj zaključan, pa da vidimo da ćemo moći tamo da izađemo. I vjerovatno će policija da se pita što ste tražili na groblju ovo vreme, ali mi ćemo morati nekako da slažemo i da izađemo. Da, ja ću da im pričam. Pa ne, to je cijel taj izlaz. Čut. I... Čuti. Moramo da... Šta sam počela da pričam, sad zaboravila sam. Da, ja ću im reći, znate, snimali smo video kako nas jure uklati klovnovi, pa znate, malo smo tu jurcali i vrištali, ali dobro, možete da nas pustite da idemo kući. I onda će mi vjerovati, o moj bože, šta je ovo žaba? Gledaj. Ana. Žaba, o moj bože. Beži, Uroše, znači... Dobro, žaba. Mislila sam da ćeš ti uzmiš da baciš na mene. Čekamo autobus da se vratim kući. Opa. Kako je komplikovan ovaj telefon, znači ne mogu da... Da, to je to. Pravi.